Zamislite predmet koji ne možete kupiti. Nije važno koliko novca imate na računu. Možete biti milijarder, možete voziti najskuplji Ferrari, možete imati vilu na Dedinju ili penthouse u New Yorku. Ali ako uđete u prodavnicu i tražite ovaj predmet, prodavac će vas samo ljubazno odbiti. Govorimo o sivoj kapi sa 2 crvena bika. Za većinu ljudi to je samo komad tkanine. Ali u svetu vrhunskog performansa ta kapa je statusni simbol teži od Rolex sata. Ona se ne kupuje, ona se zarađuje. Da biste je stavili na glavu, morate biti deo statističke greške. Morate biti jedan od otprilike 1000 ljudi na celoj planeti Zemlji. Kada vidite tu kapu na nekome, to znači da ta osoba ne pripada samo sebi, već pripada elitnom klubu u kojem su Max Verstappen, Neymar i olimpijski šampioni. I onda tu je jedan momak iz Zagreba. Momak koji sedi u svojoj sobi, igra igrice i smeje se. Momak za kojeg kažu da je jedini YouTuber na Balkanu, a možda i u svetu. Koji nema hejtere. Ilija Ravlić, svima poznatiji kao Nugato. Ovo nije priča o igricama. Ovo je priča o tome kako je dobar momak pobedio sistem koji nagrađuje dramu. Ovo je priča o tome kako je jedan gamer postao elitni atleta. Na YouTubeu sam počeo snimati iz razloga kako bih mogao nasmijati, to jest zabaviti što više ljudi i kako bi se ljudima svidio moj trud i rad. Na YouTubeu snimam sa ciljem da svoj cilj sam već ostvario što se tiče da kažem subscribera, jer već evo bliži se prema 6k subscribera, a moj cilj je bio, ajmo reći za početak 1000 subscribera ili vam ga 1000, tako da moj cilj na YouTubeu se ostvario. To je bilo to, pozdrav. Priča o Nugato ne počinje glamurozno. Počinje kao i svaka druga priča generacije Z. U sobi, ispred monitora, u Zagrebu. Rođen 1999. godine, Ilija je odrastao u svetu koji se rapidno menjao. Dok su njegovi vršnjaci možda sanjali o tome da postanu fudbaleri ili glumci, Ilija je shvatio nešto drugo. Budućnost je digitalna. Ali put do uspjeha nije bio posut ružama. Nugato nije eksplodirao preko noći zbog nekog skandala. Njegov uspon je definicija onoga što Amerikanci zovu grind, to je rad. Čist, nepatvoren rad. Krenuo je skromno. Njegov kanal Nugato, koji je danas centar njegovog univerzuma, zapravo je nastao kao sporedni projekat, ali je postao mesto okupljanja 100.000 ljudi. Zašto? Zato što je Ilija imao nešto što nedostaje modernom internetu. Autentičnost. Kada gledate njegove rane streamove, ne vidite osobu koja pokušava da bude neko drugi. Ne vidite lažni luksuz. Vidite dečka koji iskreno voli ono što radi. Bilo da igra Minecraft ili GTA Fita Roleplay, on se unosi u te svetove sa energijom koja je zarazna. Ali ono što ga je izdvojilo nije bila samo veština igranja. Bila je to njegova ličnost. Hajde da budemo iskreni o stanju interneta na Balkanu. YouTube scena u regionu je, istorijski gledano, minsko polje. Svađe, diss trackovi, prozivke, drama. To je najbrži način da se dođe do pregleda. Mnogi su izgradili karijere na mržnji. Ilija Ravlić je anomalija. On je greška u matrici. Ako provedete sate čitajući komentare ispod njegovih videa, tražeći uvredu, tražeći nekoga koga mrzi, izgubit ćete vreme. To se jednostavno ne dešava. Kako je to moguće? Kako neko može postati toliko popularan, a da ne stvori neprijatelje? Odgovor leži u njegovom karakteru. Nugato je izgradio zajednicu koja je ogledalo njega samog. Njegova pravila su jednostavna. Nema politike, nema nacionalizma, nema toksičnosti. On je stvorio digitalno sklonište. U moru negativnosti, Nugato je postao ostrvo pozitive. Ljudi ga vole jer je predobar. On je onaj komšija kojeg svi vole, onaj drug iz škole koji ti pozajmi svesku. On nikada nije farmovao dramu. Kada su ga drugi možda i prozivali, on je odgovarao osmehom ili ignorisanjem, fokusirajući se isključivo na svoj sadržaj i svoju publiku. On je dokaz da ljubaznost nije slabost.
U surovom svetu interneta, njegova ljubaznost je postala njegova najveća snaga. I upravo ta snaga, ta neverovatna sposobnost da okupi ljude bez izazivanja konflikta, privukla je pažnju nečega mnogo većeg od YouTubea. Privukla je pažnju giganta. Ovdje priča postaje ozbiljna. Moramo da razumemo šta je Red Bull. Mnogi misle da je to samo kompanija koja prodaje energetsko piće. To je greška. Red Bull je globalna medijska imperija i jedna od najvećih sportskih organizacija na svetu. Oni ne sponzorišu ljude tek tako. Oni ne plaćaju influencere samo da drže limenku u ruci za Instagram sliku. Biti Red Bull atleta je titula. To je zvanje. Hajde da pogledamo brojeve, jer brojevi ne lažu. Na planeti živi 8 milijardi ljudi. Od tih 8 milijardi, Red Bull pod svojim okriljem ima samo oko 900 do 1000 aktivnih atleta u svim disciplinama. Od Formule 1 preko fudbala, skijanja, pa sve do gaminga. Procentualno, to je 0,00001% populacije. Teže je postati Red Bull atleta nego upisati Harvard. Teže je nego postati profesionalni fudbaler u prvoj ligi. Kada potpišete taj ugovor, vi ulazite u porodicu u kojoj su Max Verstappen, trostruki šampion Formule 1. Ulazite u društvo braće Sinković, olimpijskih pobednika. I tu, rame uz rame sa njima, sada stoji Ilija Nugato. Zašto on? Zato što Red Bull ne traži samo pobednike na papiru. Oni traže ličnosti. Oni traže ljude koji imaju krila. Traže one koji pomeraju granice, ali koji to rade sa stilom i srcem. Prepoznali su u Nugatu ne samo gejmera koji ima ogromne brojke, već lidera nove generacije. Prepoznali su nekoga ko može da napuni arenu, a da pritom ostane skroman dečko iz Zagreba. Vratimo se na onaj predmet s početka priče. Kapa. U svetu kolekcionara i sportista postoji nešto što se zove Player Exclusive ili Athlete Only. Red Bull ima strogo pravilo. Siva kapa sa logom, bez dodatnih natpisa, ne sme se prodavati. Nikada je nećete naći na polici u tržnom centru. Ako je vidite na eBayu, to je verovatno ukradeno. Ili je neki bivši sportista prodaje za 1000 evra. Postoji jedna poznata priča koju često prepričavaju Red Bull sportisti, a vezana je za Luka Aikinsa, legendarnog skydivera. Priča kaže da je jednom stajao na aerodromu sa tom kapom na glavi. Prišao mu je neki klinac i pitao ga: "Šta ti radiš?" Luke je bio zbunjen i pitao: "Kako to misliš?" Klinac je pokazao na kapu i rekao: "Imaš tu kapu, to znači da moraš da radiš nešto neverovatno. Ti nisi običan čovjek. Šta radiš?" Ta kapa je signal. Ona govori svetu da ste vi doer, neko ko radi stvari, a ne neko ko ih samo posmatra. Za Nugata, koji provodi život u stolici, ova kapa je konačna validacija. To je dokaz da je mentalni napor koji on ulaže u streamove, energija koju daje hiljadama ljudi, jednaka naporu koji sportista ulaže na terenu. Kada je Nugato dobio tu kapu, on nije dobio poklon. Dobio je orden. Trenutak kada je Nugato objavio da je postao deo Red Bull porodice nije bio običan unboxing video. Bio je to trenutak čiste, sirove emocije. Svi pamtimo taj video. Sedi ispred kamere, otvara kutiju. Unutra je ugovor, unutra je kapa. I u tom trenutku onaj uvek nasmejani čvrsti gejmer puca. Suze kreću. Ne može da govori. Zašto plače? Ne plače zbog novca, ne plače zbog besplatnog pića, plače zbog onoga što taj trenutak predstavlja. Te suze su bile kulminacija godina rada u mraku. Svaki sat proveden pred monitorom dok su drugi izlazili. Svaki put kada je morao da bude nasmejan na streamu, iako mu možda nije bilo do smeha. Svaki put kada je ignorisao ružne stvari na internetu da bi zaštitio svoju zajednicu. Sve se to skupilo u tom jednom trenutku. To su bile suze olakšanja. Svet mu je konačno rekao: vredelo je. Biti jedan od 1000 ljudi na svetu je ogroman teret, ali i ogromna čast. U tom trenutku Ilija nije bio samo YouTuber. Bio je simbol za svako dete na Balkanu, koje sanja da od svoje strasti napravi karijeru. Pokazao im je da ne moraš da budeš glasan, bezobrazan ili kontroverzan da bi uspeo.
možeš da budeš dobar, možeš da budeš vaspitan i možeš da stigneš do samog vrha. Komentari ispod tog videa su možda najbolji pokazatelj ko je on zapravo. Hiljade ljudi je pisalo samo jednu reč, zasluženo. Niko nije rekao da je to sreća. Svi su znali da je to rezultat krvavog rada. Danas, kada Nugato upali stream i stavi tu sivu kapu na glavu, to više nije isti dečko s početka priče. Sada je on profesionalni atleta. On je kolega svjetskih šampiona. Ali, u suštini, on je ostao isti. I dalje nema hejtere. I dalje je onaj lik koji će vas nasmejati posle teškog dana u školi ili na poslu. Njegova priča je lekcija za sve nas. Živimo u vremenu kada se čini da pobeđuju oni najglasniji i najagresivniji. Ali Nugato je tiho, polako, stream po stream, došao do cilja do kojeg niko drugi nije mogao. Postao je član kluba 1000. Dobio je krila, ne zato što ih je kupio, već zato što ih je zaslužio. I dok gledamo kako stavlja tu kapu, shvatamo jednu važnu stvar. Ponekad, samo ponekad, dobri momci ipak završe prvi. Hvala što ste gledali. Ako želite još ovakvih priča o ljudima koji su uspjeli nemoguće, znate šta treba da uradite. I zapamtite, radite u tišini, neka uspeh napravi buku. Vidimo se u sljedećem videu.